Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, moje ime je Igor i pratite kanal Igorove recenzije. Nadam se da ste mi dobro, da uživate i da čitate neku jako finu knjigu. Nisam bio aktivan neko vreme, iako sam obećao da hoću. Nemojte da mi zamerite puno. Svi mi ponekad upadnemo u neka stanja koje prosto ne želimo da prenesemo, pa makar i putem ekrana drugima. Tako da nekako uvek kad osetim da nekako nisam sav svoj, nekako se trudim da se povučem malo od svih i od mreža i od svega dok sve to ne prođe. Tako da nadam se da ćete me razumeti i hvala vam puno na mnogobrojnim upitima, zašto, kako, gde sam, šta sam. Da li sam odlučio da se ponovo sklonim sa YouTube-a, to jest s ovog mog kanala? Naravno da ne, nego prosto, eto, mislim, ja ovo sve što radim, radim prvenstveno zbog sebe, naravno i zbog svih vas koji me pratite jako dugo i hvala vam puno na tome. Tako da ovo smatram jednim, kako bih rekao, jednim spomenarem. Kao kada pišete neki dnevnik, samo u vidu videozapisa, kako bih se to jednog dana, eto, mislim, prvo neke zdravlje, da smo svi živi i zdravi, kako bih se to prisetio, i knjiga koje sam čitao, i kakvi su mi utisci bili, i sve vezano za to. Pravo da vam kažem, sad evo po prvi put snimam od kako je novi izgled police iza mene, starih polica. Ukoliko niste pogledali, imate u prethodnim video snimcima na kanalu sadašnji izgled starih polica, nove police i kako one izgledaju. Tako da mogu da vam kažem da sam baš onako ponosan i mnogo sam srećan i baš me onako raduje. Sad sve ima onako i više prostora i lepo da se knjiga vidi, neki detalj da se ubaci, baš je onako super. Nisam vam dugo snimio koje knjige su nove zapravo na mojim policama, neke su starija izdanja, neke su polovne. Već sam x puta pričao o tome da nekako polovne knjige uvek doživljavam nekako kao knjige koje imaju još veću dušu, da se tako izrazim. I uvek mi je nekako onako slatko kada naletim na neku tajnu poruku, na neki datum, pa se onako pitam šta se zapravo desilo tada. I sve je to onako malo mistično, ali sa druge strane jako zanimljivo. Tako da ne gadim se polovnih knjiga, nije mi onako grtko da ih uzmem u ruke, da ih prelistam, da čitam. Bože moj, knjiga ko knjiga, bitno je da se čita. Neke knjige sam dobio, neke sam kupio, tako da baš se onako radujem da vidim o čemu se zapravo radi u ovim knjigama, pogotovo četiri knjige koje su mi stigle danas. I iskoristit ću minut ili dva, znate, ja kad razvežem, onako kad počnem da pričam nešto od Kulina bana, pa se onda setim koja je tema zapravo bila videa, pa se onda nekako vratim i spetljam, ali bože moj, navikli ste. Hoću da vam kažem, drugari, da na Facebooku imate grupe koje se bave humanitarnom pomoći za svu obolelu decu i za odrasle, jer svako zaslužuje šansu da pobedi, a mi moramo da shvatimo koliko je naše malo zaista nekome, mnogo mu je i potrebno i mnogo mu znači, i moramo onako malo tu savest da onako proširimo, i prosto moramo, eto, kao ljudi, kao čovečanstvo, da se malo onako ujedinimo po tom pitanju i da svi ti ljudi dobiju šansu da se izleče, da pobede sve te bolesti, da stanu na svoje noge, da udahnu, što se kaže, punim plućima i da žive život punim plućima. I možda sam sad spetljan i sav nešto jer sam malo pre došao s posla, ali bože moj. Tako da, drugari, imate tamo raznorazne licitacije, što knjige, što stvari za kuću, što bilo šta. To su ljudi koji bukvalno vape za pomoći i ponekad, verujte mi, uopšte nije lako čitati te tekstove gde ljudi bukvalno stavljaju ne znam čega god se sete na licitacije samo da bi, eto, prikupili novac, u vidu SMS poruka,
A to je najviše, pardon, zastupljena fondacija Budi human, zatim i sve ostale i svaka čast svim tim organizacijama i svim tim ljudima koji se hrabro bore. Verujte mi da sam u poslednje vrijeme mnogobrojne knjige kupio baš tamo, pomoću tih licitacija, to su smešne pare kada poruka 2, 3, 5 nebitno, jer nekako ona istinska radost je zapravo kada shvatite da ste nekome pomogli, makar eto i tako sićušno, ali sićušno po sićušno postane ogromno i onda prosto imate i volje i nadu da će sve biti u redu. Tako da, drugari, eto, ako mogu da vas eto zamolim, da ako mogu da vas, da, da valala, ako mogu da apelujem na vas, makar postanite članovi fondacija Budi human, humanitarne licitacije, grupa sa dušom, pomozi da pobedim, svakakve, jer vi kad uđete jednom u takvu vrstu grupe, onda će vam zapravo pristizati i obaveštenje ili ti sugestije da se pridružite i drugim grupama koje se bave eto istim ili sličnim stvarima. Prva knjiga koju ću da vam prikažem, mislim da je rasprodato delo, ali nemojte me držati za reč. U pitanju je, ako se ne varam, thriller, neodoljivo zamršena priča o otmici, prevari i moći ljudskog uma, Mary Higgins Clark. Ova autorka mi je nekako poznata. U pitanju je roman Dve devojčice u plavom. Ima negde oko 300 strana za čitanje, vidim da je font onako malo veći. Čini mi se, deluje kao dosta starija knjiga, da 2008. godine je čak izašla, u to vreme je koštala 410 dinara. Da su te cene i sada, iskreno, delovalo mi je kao onako zanimljivo dosta. Tako da baš me raduje da vidimo o čemu se tu zapravo radi. I naravno da ćete čuti moje utiske. Druga knjiga je knjiga Thierry Cohen. Nikada nisam čuo, iskreno. Kaže, ovo je neobična i lepa priča o ljubavi. Priča o ljubavi između života i smrti. Naslov knjige je Ne dozvoli mi da odem. Takođe, negde oko 210 strana i font je dosta, dosta krupan, što je dosta čudno za lagunu. Ovo je takođe knjiga koja je kod nas izdata 2011. godine, tako da baš me onako zanima o čemu se radi. Mislim da su ove knjige koje se čitaju jako brzo, nema puno broja stranica i mnogo je krupan font, što me je poprilično onako iznenadilo. Sljedeća knjiga dolazi od strane izdavačke kuće Znanje. Ovu knjigu sam dobio od svoje knjiške prijateljice Snežane ili Snow White Books na Instagramu. Kaže, briljantan, originalan i duhovit roman, svakom novom stranicom osvaja čitatelja, a na samom kraju otkriva svu svoju izvanrednost. Izdavačka kuća Znanje, Hrvatska, vodič za dane koji dolaze. Tako da vidjet ćemo o čemu se radi, zapravo i kakav je žanr u pitanju. Nemam uopšte problem sa čitanjem hrvatskih izdanja, što više jako ih volim. Tako da jedino što mi smeta kod njih je što, na primjer, imena ili ti gradove oni ne prevedu, nego ostave onako po originalu. Tako da se ponekad spetljam onako, ali dobro, ispravim se na kraju. Sljedeća knjiga dolazi od strane izdavačke kuće Laguna, Margaret Mitchell, Sutra je novi dan, prvi tom. Oko ove knjige, tačnije naslova knjige, su se vodile mnogobrojne neke debate, upravo oko prevoda naslova, zašto nije po originalu Prohujalo sa vihorom. Pa su oni valjda dali neko objašnjenje, pa onda to se ljudima nije dopalo, također nisu bili zadovoljni objašnjenjem. Tako da ne znam baš, nekako baš me nekako kopka da pročitam knjigu i prvi i drugi tom imam također. U pitanju su malo obimnije knjige, joj, što je sitan font, teško meni. Znači, joj, pa kad vidim ovako stranice popunjene da ne može da diše stranica, je onda stvarno onako već pritisak i u 300, ali dobro.
ko mene pita, ali svakako knjige onako baš onako deluju primamljivo i baš su onako kao neki dragulji kućnih biblioteka, tako da samo eto taj font. Sljedeća knjiga je Jane Austen, klasici svjetske književnosti. Jane Austen, Mansfield Park, u pitanju je ukoričeno izdanje, jako lepe korice, jako lepa knjiga urađena, dosta onako, baš lepo, iskreno, kvalitetno. Ima negde oko 420 stranica, tako da ću baš da vidim o čemu se radi u ovoj knjizi. Svi znate da su Lagunini klasici svetske književnosti, a svi ukoričeni, jako lepog izgleda, kvaliteta, tako da baš se radujem eto da vidim čemu se ovde radi. Sljedeća knjiga je zapravo knjiga koju čitam trenutno i koju ću možda danas završiti. U pitanju je knjiga koja je za kratko vreme zaista onako borila rekord i knjiga koju se mnogo govori. U pitanju je serijal. Kod nas je, čini mi se, izdata samo prva dva dela i mislim da je serija izašla ili da će izaći na Netflixu. Nemojte me držati za reč. U pitanju je Holly Jackson i naslov knjige glasi Kako ubijaju dobre devojke. U pitanju je Vulkan izdavaštvo. Evo, u poslednje vreme, pravo da vam kažem, nisam bio ljubitelj Vulkanovih izdanja. Prvenstveno zato što to sam mnogo puta pričao do sada, ali hajde onako u kratkim tezama da ponovim samo. Prvenstveno mi se ne dopada uopšte njihova nekomunikacija sa ljudima, njihovo sinovanje ili ti kada te kuliraju, to mi je onako grozota živa. S druge strane, mislim da su im cene otišle dosta visoko i u to sam se uverio kada sam posetio njihovu knjižaru nedavno u Nišu nakon ne znam nija koliko vremena. Drugo, font, kvalitet je sada mnogo bolji nego što je bio pre, što je pohvalno. I vidim da imaju mnogo manje grešaka u prevodu i štampi, što je takođe pohvalno, imajući u vidu na koji način su sve onako unakazile mnogobrojne knjige, lošim prevodom, lošom štampom, lošim kvalitetom. Mislim da su se mnogo poboljšali, tako da iskreno to me raduje. Mada nisu knjige krive, da me ne shvatite pogrešno, ja sam prosto takav malo frik, ali hoću da vam kažem da prosto poštujem svoj novac koji zaradim i onda malo više obraćam pažnju gde ga dajem, zato što živimo prosto u elektronskom vremenu gde je tehnologija svakim danom sve onako zastupljenija i modernija, tako da ukoliko me baš zanima neki naslov, tu je PDF, tu je elektronsko čitanje, tako da mogu eto da vidim o čemu se radi, čisto da vidim da li će me knjiga zaintrigirati kako bih je to kupio i pročitao. Sada smo došli drugari do onog dela gde sam uzeo pomoću tih SMS poruka četiri knjige. Meni iskreno nepoznate, nepoznati autori, nepoznati naslovi. Prve tri knjige uopšte nemaju puno strana i sve je u pitanju izdavačka laguna za te prve tri. Jennifer Johnston, Stara šala, dobitnik Vit Bredove nagrade. Iskreno prvi put čujem za takvu nagradu, znam da za Pulitzerovu i tako dalje. Takođe, jako prijatno iznenađenje, pardon, font je jako krupniji. 2006. godine je izdala Laguna, a verujte mi da knjiga izgleda kao da je tek izašla iz štamparije. Stvarno svaka čast. A pisana je po originalu, izašla je davne 1979. godine. Dobitnik, znači, nagrade, prefinjena, dirljiva i dostojanstvena knjiga, bolno živopisna. Predivna knjiga, nalik na san. Baš mi iskreno zanima ova knjiga. Sljedeća knjiga je takođe dobitnik Bookerove nagrade za 2005. godinu. Kaže, ovo delo je istančana studija o tuzi, sećanju i ljubavi. Žiri za dodelu Bookerove nagrade, John Banville, u pitanju je knjiga More.
Kao što možete da vidite, takođe uopšte nema puno stranica, font je takođe krupniji, ovo ima oko 200 stranica za čitanje, 2006. godine je izašla knjiga, 2005. je pisana i izašla u originalu, prevedena je po naslovu originala, što je super i ne tako često, takođe knjiga izgleda kao da je tek izašla, ja se sad pokrio jedan, ovaj tek izgleda, ova izgleda kao da je izašla iz štamparije, tako da svaka čast. I takođe knjiga koja izgleda kao potpuno nova i koja me iskreno najviše zanima zato što se radi o ratu. Kaže Tolstojevsko remek delo o ljubavi i ratu, životu i smrti. Ona je majstor pisane reči. U pitanju je Helen Dunmore, opsada. Ovako izgleda knjiga. Leningrad, septembar, 1941. Hitler naređuje nemačkim trupama da opkole grad na početku najopasnije i najstrašnije zime u istoriji. Opsada je briljantno napisan roman o ratu i patnjama koji on unosi u život običnih ljudi, ali isto tako i oda ljubavi i životu. Eto. I poslednja knjiga, ali ne i manje vredna, je knjiga Ruska ljubavnica. Mislim da ste ovu knjigu viđali mnogo puta i svuda na društvenim mrežama. Najuži izbor za Man Bookerovu nagradu, potpuno očinjavajuća knjiga koja će vas zadiviti itd. itd. Ovaj, iako je u pitanju Vulkan, ovo je neko staro izdanje zato što je font bukvalno ono baš krupan font. Ja se uhvatio za taj font, ali verujte imam fobiju od sitnih slova. Ovaj, 2011. godine je izašla, 2013. godine je Vulkan preveo i izdao ovu knjigu. Tako da, drugari, to je to za sada. A, verovatno će u bliskoj budućnosti biti još mnogo knjiga. Tako da, drago mi je što, ponovo kažem, prisustvujem ponekad takvim licitacijama i što uspijem da izlicitiram knjige kao predmet. Baš sam danas uspeo takođe da izlicitiram knjigu Rusin Trajl i Anđelsko drvo, što me izuzetno raduje. Tako da, drugari, nikad ne zaboravite da je život jako prevrtljiv, jako nepravedan, pardon, jako surov. Tako da ponekad je, eto, ponekad je potrebno staviti se u koži nekog drugog čovjeka i makar na tren se zamisliti onako šta bi bilo kad bi bilo. Nikad nemojte da se rugate bilo čijoj bolesti, bilo čijem hendikepu, bilo čijem nedostatku, da se smejavate bilo kome, bilo čemu. Takav bumerang može da vas strefi kad se najmanje nadate. Ne kažu za džabe da je karma kučka i to baš. Tako da to se x puta dogodilo i dokazalo, to sam hteo reći prvenstveno, da se dokazalo mnogo puta. Tako da, drugari, to bi bilo to. Hvala vam puno, pretplatite se na kanal, a oprostit ćete na mojim greškama, zato što sam umoran, zato što sam ustao rano, ali sam eto želeo da vas ispoštujem i sebe i vas i da vam pokažem knjige i da zajedno, eto, diskutujemo o svim knjigama, tako da, drugari, to je najbitnije, da čitamo. I to je to, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom veoma uskoro. Ćao!